Popović, koja se nalazi u Novom Beogradu i ime nosi poznatom dramskom piscu Jovanu Stevi Popoviću. Nalazi se u Bežani, koje je rodno mesto Popovićeve majke. Naša škola izuzetno veliki fokus stavlja na očuvavanje srpske kulture. Nek dođe onaj onom ko čeka i bolesnima pronađi leka. Molim te dušom, telom i hlebom, zastavu svoju ponesi nebom. Zakloni onog koji se krije, stani pred slepog pre provalije i neka prognan zavara hajku, pusti sina da vidi majku. Gore i dole, desno i levo, pomozi Bože, Mario Djevo. To je tvoja zlata kruna, koja vešnoća, to je svetlo care Lazo, peć i kandila. Nije sunce to što sine iznad Prištine, nego Bogom zapisano zrno istine. Jer ja sam Karađorđe, simbol borbe i nepokolebljivosti, čija snaga nikada neće izgledati, jer vi to nećete dozvoliti. Nebesima sledim savu carskog sina svetitelja, najmudriju srpsku glavu, sjajnu zvezdu pravoslavlja. Koga mi smo roda, svetinja nam je sloboda, korenje je ovdje.
celome narodu srpskomu, ako vi postanete i budete bogoljubivi, pravdoljubivi i prosvešteni. Od vas će se ova nacija prosvetiti i na svako dobro nastaviti, zašto vi ćete s vremenom biti narodni poglavari, sudije i upravitelji. I od vas će zavisiti sveopšte narodno blagopolučenije, čest i slava. Zato, dražajši učenici, budite blagonaravni i poslušni učiteljem vašim. Učite se i prosveštavajte se u naukama i dobrodeteli i svi ćemo biti srećni i čestiti pred Bogom i pred ljudima koje nam daruje dragi Bog. Amin.